Ja sam ljubomoran, nisam ljubomoran, nego me nerviraju tvoje izjave, Teodora. Šta ti meni spominješ? Ti nisi ljubomoran. Ti normalna da budem ljubomoran na Banju? Kako si promenio tako onako, nisam bio bolestno ljubomoran? Na Banju te da budem... Na sve si bio napolju ljubomoran. Alo, ej, Marija, aj nemoj se sad kućiš... I šta si sad pitao njega? Što ti njega sad mešaš? Ne, nego dakle njemu pravo da se on ljuti, Teodora. Ba, ja vam sve. Alo, ti si meni rekla da se naljutio i možda mu bude tebe. Naljutio se, brate. Naljutio se na mene, teško mu. Šta ima se ljutio ona tebe? Dobro, ali nije uopšte rekao. On je sad rekao se nije naljutio. A on sad kaže se nije naljutio. A, brate, ne želi da priča sa mnom, dečko, nije se naljutio. Ja ne znam, ja nisam pričala s njim, pa ne znam koje priča. Ajde, možda. Dobro, i? Šta i? Što njega mešaš? Zašto čemu? Ti si spomenula to. Pa rekao sam ti zato što se dečko naljutio na mene. A šta mene boli kurac? Ti si mene pozvao namerno. A šta mene boli kurac? A ti svoje poštuješ, razumeš, i čuvaš. Ovo meni niko ne priča, ali ja ne mogu da blejim s nekim, s ti bolesni. Zašto? Opušteno, ja sam ti rekao što... Ne bi neko, brate, postavlja...